imaš toliko zdravstvenih benefita i toliko potencijala da poboljšaš svoje hormone, da uneseš više proteina, uneseš više kalorija, da postaneš veći i jači ako ubaciš ove namirnice u ishranu. I ovo me svi gledaju kao da sam lud kad im pomenem, ali kad pogledaš zapravo na naše pretke, shvatit ćeš da... Bum! Ćao, Boris. Danas ću ti pokazati 5 namirnica koje mislim da su jako važne i koje jako pomažu pri izgradnju mišićne mase. I svaka namirnica u ovoj listi će biti zapravo sastavni deo primalne ishrane, to je načina ishrane koju su naši preci imali milionima godina. I razlog zašto to radim, zašto biram ove namirnice, jeste što se naše tijelo zapravo jedino naviklo na ove namirnice i nije se naviklo na hranu koju očekuješ da ću ti dati u ovom videu, a to je piletina, whey protein, ovsene pahuljice, sve to što misliš da je zdravo, ja neću uključiti u ovom videu i neću ti preporučiti da to jedeš, zato što je to neka vrsta moderne hrane. Naši preci nisu jeli piliće, nisu jeli whey protein i nisu jeli ovsene pahuljice. Ove namirnice su jedine za koje se naše tijelo zapravo naviklo, naš sistem varenja, naša svaka ćelija je zahteva zapravo vitamine i minerale da ih uneseš u toku dana i zapravo ono je i najbioraspoloživiji izvori proteina, hidrata, masti, vitamina i minerala koji se nalaze u cijeloj prirodi. Ok, prvo da kažemo šta je potrebno za izgradnju mišićne mase, pa ću onda ići korak po korak i objasniti ti zašto su ove namirnice verovatno najbolji izvori za sve ove nutrijente. Kao prvo, da bi izgradili masu, svi znamo, treba nam dovoljno proteina u toku dana. Tako? To je nešto osnovno, oko 2 grama proteina po kilogramu telesne mase, jel tako? I za mene je to tipa trenutno 160 do 180 grama proteina dnevno i to mora biti kvalitetan protein, znači da ima sve aminokiseline i da bude bioraspoloživ za naše tijelo. Tako? To je prva stvar. Druga stvar su kalorije. Moram biti u suficitu kalorija na dnevnoj bazi kako bi imali dovoljno energije tijelo da se oporavi, da obavi sintezu proteina i da bi imali energije za trening. Treća stvar koja je jako bitna, a koju niko ne priča i koju se niko ne fokusira, ja ću baciti fokus u ovom videu na zapravo ovo, a to su hormoni. Većina ovih namirnica koje jedeš imaju jako malo vitamina, minerala i jako imaju disbalansiran sklop nutrijenata, tako da ti na kraju dana nećeš imati visok testosteron, imat ćeš povišen estrogen, svi ostali hormoni poput štitne žlezde i ostali hormona neće biti na nivou na kom treba da rade, nećeš imati energije za trening, nećeš imati energije da obavi sintezu proteina, kao što sam rekao, da se oporavi, jer će biti zauzeto varenjem sve te teške hrane koje nije napravljeno za naše tijelo, nije bio raspoloživo i bacat će energiju tako, na izbacivanje svih tih toksina iz tebe, iz te piletine iz Lidla što uzimaš i neće imati energije da izgradi masu i da odradi dobar trening. Kada shvatiš da sve ove namirnice koje budem naveo udaraju sve ove tri tačke u jednom udarcu, znači imaju i proteina i puno kalorija i dobre su za naše tijelo, dobre su za naše hormone, lako se vare, shvatit ćeš zašto su se naše preci koristili ove namirnice milionima godina unazad i zašto se na to naš sistem zapravo navikao, jer kako su oni, razmisli malo, kako su oni imali energije da ceo dan budu na nogama, da love životinje koje su možda 2, 3, pa čak i 10 puta teže od njih, kako su oni slonove lovili, jel tako, kako su imali energije da ceo dan dižu kamenje, da prave sklonište, da seku drva, jel tako, ali dalje im ostane energije da prave neke alatke, oruđa, da leče jednog drugog, da organizuju to pleme, jel tako, imali su puno energije, imali su puno snage i razlog je zapravo zato što su se pratili načinom ishrane za koje naše tijelo treba da jede, a koju smo zaboravili danas, jedemo samo ovu zdravu hranu koju nam daju, koja nam se reklamira na TV-u i na društvenim mrežama. Ok, prva namirnica je juneća jetra ili bilo koji organ preživarske životinje. Zašto ovo? Ljudi ne shvataju, danas smo izbacili organe iz ishrane skroz, a organi su zapravo najbolji izvor vitamina, minerala, proteina, masti koji postoji u prirodi. Najbioraspoloživiji vitamini, minerali i proteini koji postoje u prostoru. Zašto? Kada pogledaš bilo koje pleme, bilo koje lovačko-sakupljačko pleme i dalje postoji par, na primjer, možeš googlati Masai pleme Hadža, to su u Africi, na primjer, ima i drugih plemena, svi oni šta rade? U toku dana jedu neke stvari koje ću ti pomenuti kasnije, ali glavni veliki obrok je da ulove životinju, ispekuje,
i prva stvar što urade je uzmu i pojedu joj stomak. Razmisli malo o tome. Mi danas, kada razmisliš, kad ti kažem meso, je tako? Ti misliš meso je zdravo, meso super, jest. Ali ti kad kažem meso, ti misliš mišićno meso. Je tako? Misliš na grudi, na leđa od za pileta, od svinje. Ali zapravo naši preci se nisu fokusirali na mišićno meso, nego je prvo i broj jedan dolazilo organsko meso, organi. Uglavnom, jetra se drži najkoncentrisanije nutrijente u prirodi, a posle njega dolazi i srce, bubrezi, štitna žlezda i tako dalje. Kada pogledaš ova plemena koji dalje postoje, kao što sam rekao, prvo sve što urade kad ubiju životinju je pojedu stomak, creva, pluća, srce, jetra, bubrezi. To je prvo što urade pre svih masti i mišića i svega ostalog. Oni uzmu prvo i pojedu organe. Zato što su znali da organi se drže najviše vitamina, minerala, najviše energije za njihov organizam, koji će ih održati, zasititi najduže i dati im najviše energije i biti najbolje za njihovo telo. Je li tako? I kad pogledaš mačke i pse, na primer, ako si vidio nekada mačku kada zakolje, to jest ubije pacova ili zeca, prva stvar ćeš vidjeti da uradi jeste ona će napasti stomak i prvo će pojesti stomak. Razumeš? Prvo će uzeti poješće creva, srce, pluća i tako. I zato je moja broj jedna namirnica juneća jetra. Ovo je juneća jetra koju sam uzeo, znači bukvalno u bilo kojoj bolje opremljenoj mesari imaš juneću jetru. Bukvalno 200 do 300 dinara košta kilogram, što je mnogo jeftinije od mesa. I što ti preporučujem da uradiš je da uzmeš konkretno juneću jetru, ne pileću, ne svinjsku. Zašto? Preživarske životinje su generalno mnogo kvalitetnije, pričat ću zašto u sledećoj namirnici, ali uvek se fokusiram na preživarske životinje kad mogu, zato što je kvalitetnije meso, više minerala, više vitamina. Uzimam, znači, juneću jetru, sečem je na male komadiće, ili pita mesara da mi seče na male kockice, i šta onda uradim je zapečem je u tepsiju, u rernu stavim zapečem, na neki kratak period, možda 10 minuta, samo da onako da se zapeče da ubiju sve te bakterije i onda jedem je onako skoro da ni ne žvaćem, razumeš? Skoro da progutam pola sažvakano, zato što kad budeš uzeo jetru i kad budeš spremio, shvatit ćeš da je jako teško za jesti. Naše telo se nije naviklo, moderna ishrana je puna šećera, masti i zaslađivača i neka hrana kao što je jetra nam je poprilično teška da pojedemo zato što ima toliko vitamina, minerala, ima ukus kao metal. Ima metalni ukus, zato što je toliko koncentrisano, toliko zdravo i teško je pojesti. Zato ti preporučujem da praviš male komadiće i da jedeš onako, zalivaš uz vodu. Koliko treba da jedeš, dnevno gledaj oko 20 do 60 grama da jedeš jetre. To je preporučena količina, kao što vidiš na ekranu, već sam pokazao jednom koliko vitamina i minerala ima u samo 100 grama. Ti ćeš popuniti, ovde ima možda 40, 30, nije sve napisano naravno na ekranu, ima ih još vitamina i minerala koji ćeš popuniti neki preko 100% za ceo dan, što je ono ludilo s obzirom da je to samo 100 grama namirnice. Tako da, 20 do 60 grama jetre, juneća je dobra, ako ti je juneća prejak ukus, počni sa ovim što sam ja počeo, znači evo kao što vidiš ovo je pileća jetre i srce, dolazi ovako u pakovanjima, ovo je 730 grama, znači kupiš ovako jedno pakovanje pileće jetre i srce, bukvalno imaš u bilo kom supermarketu da uzmeš to, uzmeš, na tigan staviš malo masti, zagreješ i ispržiš ovo kao što bi pržio meso, onako malo ga prošvrljaš po tiganju i ne treba uopšte puno, isto može 10-15 minuta i dnevno jedeš pileće jetre i srce, oko 100 grama dnevno jedi ukupno, znači ovih 700 grama će biti za nedelju dana spremljeno. I mešam, znači nekad imam juneće, nekad imam pileće, pileće je lakše, ukusnije je, brže se spremi, lakše nabaviti, jeftinije je, ali ima manje vitamina i minerala. Vremenom gledaj da pređeš na juneću jetru, a je li tako 20-60 grama dnevno, a ako imaš i vremena i energije da uložiš u svoje zdravlje, gledaj neki drugi organe, ja sam na primjer uzeo juče 3,5 kg, njoj reći je srce ovako, dva srce velika,
Tako da to sam izmajao i to ću spremiti uz mleveno meso, isto jako velika količina vitamina i minerala, tako da neću da dužim ovu namirnicu. Prva namirnica juneće jetra, konkretno bilo koji organi preživarske životinje, najlakše nabaviti juneću jetru, a ako ti je to teško za nabaviti ili za konzumaciju, uzmi pileću jetru i srce. Ok, vratio sam ove organe u zamrzivač da se ne pokvarili ovde. Druga namirnica koju poručujem za masu jeste crveno meso i konkretno juneće mleveno meso sa 80-20% mišića i masti. Znači kad budeš uzeo onako kad kupuješ mleveno, ako kupuješ onim kuticama, pisat će ti kao koliko posto masti ima, preporučujem da bude oko 20% masti. Manje masti od toga već nije toliko, trebati te masti, trebati kalorije. Zašto crveno meso? Prvo ću reći zašto meso, onda zašto crveno, je li tako? Meso je posle organa druga stvar na koju su naši preci kretali. I tako uglavnom i gledam po istoriji, zato što postoji razlog zašto oni to rade. Postoji razlog zašto oni ne jedu piletinu i ne prave whey protein sebi i ne jedu ovsene pahuljice i brokoli i španać. Oni jedu uglavnom životinju. Životinje im je 60-80% ishrane. Je tako? Prvo idu organi, posle organa napadaju na meso. Konkretno, neko malo masnije crveno meso, kao što sam rekao, mleveno je najlakše naći, najjeftinije je, a ima dobar balans mišića i masti. E sad, meso sadrži proteine i kalorije, je li tako? Proteini su nam najbitniji, kao što smo rekli, za izgradnju mase. Možda nisu najbitniji, ali jako su bitni. Posle njih idu i kalorije, koje dolaze takođe iz mesa u formu masti. E sada, crveno meso preferiram u odnosu na piletinu i svinjetinu iz više razloga. Prvo ću morati da ti objasnim razliku između monogastričnih životinja i preživarske životinje. Znači, monogastrične životinje, mi smo monogastrične životinje. Životinje. Ja sam životinja. Monogastrične životinje, znači ljudi, imaš svinje, piliće, čurke, isto, to su sve monogastrične životinje. Šta to znači? To znači da imaju jednu pregradu u stomaku. Znači imamo jednu duplju u koju ulazi sva hrana i taloži se ta hrana koju jedemo, tako. Za razliku od nas, preživarske životinje kao što su goveda, znači juneće meso ovo, i ovce, koze i slične životinje imaju četvorodelni sistem varenja, četvorodelni stomak. I zato što njihov sistem varenja je toliko kao komplikovan, zato oni neće pojesti sve i svašta i imaju veće posljedice od hrane koje pojedu. Naprimer, svinje, si verovatno video kod hrane svinje i kad zamisliš svinje, one su onim hangarima i bacaju im kukuruz, on najnekvalitetniju hranu, kukuruz, soju, koncentrate neke, oni će to sve pojesti. Je li tako? Znaš što kažu, bilo šta što ne pojede, šta god će se pokvari, samo baci svinjama, one će to pojesti. Je li tako? To je zato što su monogastrične životinje, imaju jednu veliku duplju, kako kažem, najlakši način da shvatiš je da oni ne mogu baš da razlikuju kvalitet hrane. Oni će bilo šta pojesti što im se da ne bi, da ne bi umrli i zato većinom poljoprivrednici iskorištavaju ovo i hrane, svinje i piliće sa jako slabom kvalitetom hrane i zato to meso koje izađe ispadne mnogo manje kvaliteta u smislu manje vitamina, manje minerala, manje proteina i manje bioraspoloživi proteini, a više stresa. Razumeš, čuo si vratno pre za holesterol, kortizol, pa meso pileće i svinjsko meso je puno kortizola i holesterola. Mnogo više nego što treba da bude. I takođe njihovo meso je punije linolne kiseline, o kojoj sam pričao u videu o bureku, koja se talože u našim ćelijama i ne možemo da izbacimo. Tako? Akumulira se u našim ćelijama. Tako da, generalno, kad možeš, izaberi preživarsko meso, jer preživari ne mogu da prežive, preživari ne mogu da prežive ako im 50-70% ishrane ne bude neka zdrava hrana, tipa video si verovatno goveda, kad zamisliš čime ih hrane, pa hrane ih žitom. Hrane ih nekim žitom, oni pasu travu, ili tako, i to je njima super. Možda dopune 20-30% kukuruz soju, ali to je dalje 20-30%. A ove piliće mogu da hrane 100% tim sojom i one će preživeti i njihovo meso će biti
iste boje meso, možda neće biti iste boje, ali bit će u istoj prodavnici, razumeš? I ti verovatno ne kupuješ pileće meso koje je hranjeno zdravim namirnicama, nego piješ ono što je punjeno antibioticima i koje je hranjeno sojom i glupostima, koje nisu zdrave za tebe, niti su zdrave za pile, tako? Tako da uvek kad možeš izaberi crveno meso, postoji razlika sa razlogom, postoji razlika između boje crvenog mesa i piletine i svinjetine i postoji razlika u ceni između crvenog mesa i piletine i svinjetine. To što je crveno meso toliko kvalitetnije i toliko zdravije za tebe, zato što je skuplje da se napravi i da se proizvede i da se brinu o to svoj stoci. Okay? Crveno meso. Koliko preporučujem? Pa ja dnevno trenutno uzimam oko 600 do 700 grama možda mesa dnevno. To neki možda smatraju kao da je puno, ali zavisi koliko kila imaš zapravo, je li tako? Šta ja ciljem jeste da mi otprilike 60 do 80% proteina u toku dana bude iz mesa. Je li tako? Znači zavisi da li jedem jaja ili sir uz to, ali oko 60% proteina u toku dana što unesem jeste iz mesa. Znači ako mi treba 180 grama proteina, oko 100 ću uneti iz mesa, što je eto 500 grama mesa do 700 grama mesa što uzimam svaki dan. Tako da, kao što vidiš na ekranu, previše vitamina i minerala, mnogo više od piletine i svinjetine i stvarno bih tebe poručio da pogledaš i da probaš da uložiš u sebe i da kreneš da jedeš zdravo meso koje nije punjeno antibioticima toliko i da kupiš crveno meso. Kada pogledaš cene, crveno meso može biti pa skoro duplo skuplje od svinjetine i piletine, ali stvarno mislim da ako ti je bitno koliko energije imaš u toku dana, da ti je bitno da ne razvijaš neke bolesti u sebi, da ne akumuliraš toliko holesterola i kortizola u sebi i da stvarno napreduš u životu i da živiš, preporučujem ti da uložiš u sebi i da kreneš da jedeš crveno meso, a ne ovo ostalo meso. Ok, treća namirnica su jaja i jaja se vjerojatno očekivao da budu na listi, tek su treća, ali mislim da su ja jako bitna svaki dan. Mišićna masa očigledno sadrže dobar holesterol, određena vrsta jaja koju ćete reći upravo, sadrže dobar holesterol. Holesterol je predispozicija, tako, za proizvodnju testosterona i crveno meso i organi i jaja sadrže holesterol. Ako kupuješ ovo koje ti preporučujem, kao što je juneća jetra, crveno meso i jaja ove vrste koje ti budem rekao, imaćeš dobru količinu holesterola na dnevnom nivou, koja je dobar holesterol, i podržat će ti proizvodnju testosterona i štitne žlezde, hormone štitnih žlezda i sve hormone će optimizovati, ali neće ih, kako da kažem, neće ih previše povisiti, neće imati problema sa holesterolom u krvi ako uzimaš ove zdravije izvore ovih namirnica. E sad, što se tiče jaja, mislim da je jako bitno da shvatiš kako se uzgaja koka od kojih jaja uzimaš. Jer trenutno vrlo ne znaš ni da to neka velika stvar i da je to bitna stvar, ali trenutno jaja koju uzimaš su vrlo verovatno kaveznog uzgoja. Šta to znači, koje vrste uzgoja postoje, zašto je to bitno? Ukratko ću objasniti, ali napravit ću ceo video za ovo, što mislim da je jako bitno i da ljudi nemaju pojma o ovome. Znači, gledaj, uzgajanje jaja se svrstava po kvalitetu uzgoja koke. Imaš četiri nivoa, ide od 0 do 4, od najboljeg do najslabijeg. Krenut ću od najslabijeg. Znači, na broj 3, se i najlošiji kvalitet mesa se zove taj kavezni uzgoj, pardon, uzgoj jaja. To je kavezni uzgoj koka. Šta rade? Vidjet ćeš na slici upravo, ovo je vrlo verovatno izvor iz kojeg dolaze tvoja jaja i to su najjeftinija ona jaja i bilo gde kad uzmeš podrazumeva se da je to kavezni uzgoj, zato što je to najjeftinija vrsta uzgajanja, koja je trenutno nažalost i dalje u funkciji i najčešći izvor, kao što kažem, jaja i najčešća vrsta jaja koju možeš kupiti. Trenutno su neki apeli da se prestane i da se ovo zabrani i možda bude 2030. kao imaju neke pretpostavke da će se ukinuti skroz proizvodnja ova kaveznih koka, ali eto, trenutno ovo jako često i kad bude odeš u prodavnicu ili odeš u salaš ili bilo gde da kupiš jaja, to je kavezni uzgoj. Šta je problem kod kaveznog uzgoja? Što koke nemaju fizičku aktivnost i hranjene su koncentratima i nekvalitetnom hranom i kao što sam rekao, to uzrokuje povišen holesterol, povišen kortizol, smanjeni vitamini, smanjeni minerali, povišena linolna kiselina i generalno nije zdravo za tvoje telo. E sada, to je treći nivo, je li tako? To je
kavezni uzgoj. Iznad kaveznog uzgoja imaš podni uzgoj, to je pod broj 2. I ovim redom idem, znači 3, 2, zato što kad kupiš jaje, imaš onu kutiju u prodavnici i piše, pisat će ti dole. Evo, na ekranu ću ti pokazati sada. Piše tipa 3 crtica, 3 crtica kavezni uzgoj, 2 crtica podni uzgoj. Tako da, pod broj 2 je podni uzgoj, tako? Podni uzgoj je šta rade, je uzmu velike hale i stave tu kokoške. Kokoški hodaju po pršini, i dalje hodaju, ali hodaju po pršini i nemaju prirodni izvor hrane. Opet im je, hranjene su nekvalitetnom hranom, ali imaju neki fizičku aktivnost, tako da je malo manje su loši efekti tog jaja i te koke, ali dalje to nije zdravo. Tako da to je kavezni, podni, onda jedan je zapravo uzgoj koji ja preporučujem, a to je slobodni uzgoj. Znači, slobodni uzgoj je kada su kokoške na nekoj livadici i imaju da jedu insekte, bubice, travke i tako to, i to im je barem 50% ishrane iz te hrane što nađu na toj livadi da pojedu. Imaju fizičku aktivnost, mogu da šetaju, mogu da trče, svež vazduh, i to je super. Ali onda drugih 50% ishrane će verovatno biti neki soja, kukuruz, koncentrati i tako to. E sada, iznad slobodnog uzgoja pod broj 0 ide organski uzgoj, što je ono 100% kvalitetna hrana. Ako ne dobiju dovoljno hrane iz biljaka i, kako da kažem, iz travki, insekata, bubica, ona će dohraniti, ali 100% organskom hranom. I organsku ne preporučujem zato što je preskupa. Ako imaš da uložiš u sebe, to je super stvar, kupi organska jaja, ali mislim da je po komadu oko 70 dinara organsko jaje. U poređenju sa slobodnim uzgojom, koji je oko 30 dinara, ja nabavim trenutno maksi, kupujem, za 30 dinara dobiješ tako jaje slobodnog uzgoja. I to bi ti zapravo preporučio, najbolji balans između pristupačnosti i kvaliteta je slobodni uzgoj jaja. Koliko jaja preporučujem dnevno? Pa barem 4 do 5 komada. Ako uzimaš iz ovako kvalitetnijih izvora, znači kvalitetnijeg uzgoja, zapravo slobodnog uzgoja i više, možeš lagano jesti 4, 5, 10 i više komada jaja dnevno. Zdrava su, puno vitamina i minerala, kao što vidiš na ekranu, imaju proteine, masti, holesterol, sve to ti treba. Ako iz zdravog uzgoja, nemoj se plašiti, jedeš više od 5 jaja dnevno. Četvrta namirnica koju te preporučujem da jedeš da bi porastao jesu kosti. I ovo me svi gledaju kao da sam lud kad im pomenem, ali kad pogledaš zapravo na naše pretke, shvatit ćeš da posle organa i mišića uzmu i napadaju kosti, to im je kao poslastica, bore se ko će da uhvati kosti, da polomi butnu kosti, da izvadi srž iznutra i da pojedu, jer su znali da je to jako hranljivo, jako puno kalorija, jako puno vitamina i minerala, i to ih je držalo, to im je držalo energiju toku dana. E sad, kako kosti, zašto kosti? Konkretno ja šta radim, jeste idem u, imaš u mesarama i prodavnicama, ovako kosti kao što vidiš na ekranu sa srži kao. I onda imaš, znači, kost, i unutra imaš belo, to je koštana srž, zapravo to je uglavnom mast, ali ima i malo mišića, ima malo, kako da kažem, ima malo krvi unutra, i to je zapravo dobra stvar. Ima jako puno masti, ima malo proteina u sebi i previše vitamine i minerala u sebi. E sada, konkretno kod kostiju, stvar koja mi se sviđa je što ima dosta kolagena, želatina i sličnih nutrijenata koje ne možeš dobiti iz mesa, iz organa. I zato je, kosti su taj trio zapravo. Mišićno meso, organi i kosti idu zajedno i prave, dodaju nam sve nutrijente koje nam trebaju toku dana kako bi bili jaki i zdravi. Okay? Šta ja radim? Uzmeš ovako, kupiš, ispitaj se malo, odi u približnu mesaru i pitaj da li ima juneća kosti, da li zna neko kog ima. Ako pitaš da naručiš, moćeš da naručiš, jeftine su, tako da mislim to neće imati problema. Ima čak i prodavnicama onako upakovanje, imaš u metrou, Univeru, Ideji, imaš bilo gde kosti. Znači, juneće kosti sa srži gledaš da kupiš, i šta radiš je, pojedeš srž iz kostiju, znači ja jedem sirovo, neki prže, mislim da je ok da pojedeš i sirovo, ali konsultuj se sa svojim doktorom pre nego što mene slušaš. Tako da, što ja uradim je kad grejem obrok, stavim tu jednu kost i zagrejem kost sa obrokom, i kad izađe ta srž samo ispadne napolje kao mast,
što ima puno kalorija, što će nam pomoći da unesemo više kalorija u toku dana, da imamo energije, da budemo u suficitu kalorija, tako da se ugojimo, ali ima i previše vitamina, minerala i kolagena koji je jako bitan za nas. E sada, kad pojedeš tu srž iznutra, imaćeš čistu kost, tako kao za supu, i upravo ti to preporučujem da uradiš. Znači, kad pojedeš srž, ostavi u frižider tu kost, i onda, kad budeš nakupio dovoljno kostiju, ja ću upravo da pravim, evo, supu sa tim kostima. Znači, napuniš šerpu i staviš vodu da malo se zagreje i staviš sve te kosti unutra, malo soli, neko meso ili začine koje budeš stavio, šta god. Ja stavim samo malo soli i pustiš da se prokuvava barem jedno 3 do 4 sata da te kosti ispuste stav taj kalcijum, kolagen, kalijum, sve ostale vitamine i minerale koji nisu izašli u srž, se nalaze u toj kosti i kad prokuvaš, vidjet ćeš da supa zapravo dobije boju ni od čega, a to su svi ti minerali i vitamini koji su izašli iz kosti i koji su jako bitni. Kao što kažem, naši preci, poslastica je bila da polome kost, da pojedu srž iznutra, da oglođu sa strane, je tako? Jako bitna stvar. Koliko kostiju, ja uzem, kao što vidiš na ekranu što sam ti pokazao, tako jednu, uz obrok, zagrejem, izvadim srž i supu stavim sa strane, napravim i kad se akumulira dovoljno supa, krenem da jedem supu. Peta namirnica koju te preporučujem da jedeš svakog dana kako bi postao veći, izgradio masu, jeste voće. Konkretno sam naveo ovde banane, ali može biti bilo koje voće koje ima dosta kalorija i koje je u sezoni. Kao što sam sve ostale namirnice nabrojao, i ovo je neka osnovna namirnica naših predaka i sastavni deo primalne ishrane, je li tako? E sada, neka plemena ne jedu voće, ali dosta plemena koriste voće kao u toku dana da dobiju energiju. Naprimjer, hađa pleme, ako pogledaš HADZA, ukucaš hađa pleme, i vidjet ćeš da oni u toku dana uglavnom jedu bobice i tako neko malo voće, i onda imaju jedan veliki obrok da ubiju životinju, pojedu organe, mišiće i kosti, kao što sam rekao. Tako da, voće je puno vitamina i minerala koji nam trebaju, jako je slatko kao poslastica da zamenimo ove slatkiše koje jedemo svaki dan, i ove gluposti što nam turaju da jedemo ova sranje hranu. I ima jako puno hidrata, što je jako bitno da bi ti dalo energiju za treninge i u toku dana da dobiješ motivaciju da napreduješ, je li tako? Mislim da karnivor ima svoje mesto. Karnivor, ako ne znaš što je ishrana gde ne jedeš ugljene hidrate uopšte, jedeš samo meso, organe, kosti, ali mislim da za početak pogotovo, ali i ja trenutno jedem voće, jedem puno voća. Konkretno, banane su mi onako nešto na čega se uvek vraćam i nešto što uvek imam. Evo, upravo sam kupio, upravo dok sam se vraćao iz teretane, sam kupio kilogram, kilo i po banana. Znači, kako ja to organizujem, je uz svaki obrok, posle obroka jedem voće. Znači, posle doručka jedem bananu, posle ručka, sad je leto pa jedem dinje ili lubenicu i bananu možda, i pre treninga pojedem bananu i uveče pojedem neku nektarinu ili opet dinju ili lubenicu. Zavisi šta imam tu, šta je u sezoni, šta je iz poverljivog izvora, ili tako šta lepo izgleda, šta mi se jede. Tako da, pod pet voće, vitamini, minerali, voda, hidrati. Jako bitno. E sada, kao šestu stvar sam naveo mlečne proizvode kao bonus, jer znam da dosta ljudi ne može da svari mlečne proizvode dobro, i čak još više ljudi ne zna da ne može da svari mlečne proizvode. E sada, ovo je cijela druga priča za drugi video, je li tako? Jer zapravo većina ljudi može da svari ako jedu sirovo, što se ne prodaje često po prodavnicama, zato što je teško sterilisati, teško je napraviti da bude bezbedno za sve kad se tako masovno proizvodi, ali ako imaš pristup nekom poljoprivrednom gazdinstvu, nekoj farmi, probaj da nađeš, tako ako imaš na selu nekoga, probaj da organizuješ da uzmeš sirovo mleko i probaj kako ti to odgovara. Mleko je prepuno vitamina i minerala, puno kalcijuma, kalijuma, ima i puno proteina, hidrati, masti, super, super stvar. Pomoći će ti da lako uneseš puno kalorija da se pije, razumeš? Naprimjer, ja sam bio pre jedno, pa bio sam pre 2 nedelje na selu, 3 nedelje možda, i dao mi je, porodični drug mi je dao kao u flaši kozje mleko sirovo. I mislio sam iz prve kao, a sirovo neće biti ukusno, šta već ono, znaš koliko je ono ukusnije zapravo od ovog normalnog mleka.
Onda sam kasnije čak više izučavao to, mada sam i pre znao da kad se prokuvava mleko, ono izgubi jako puno vitamina, minerala i šta se desi je, ubije se enzim koji se zove laktaza. Možeš pogledati na internetu sada, laktaza je enzim koji se nalazi u tom mleku, koji pomaže našem stomaku da svari laktozu, što je zapravo šećer koji većini ljudi uzrokuje probleme, je li tako? Nesvarena laktoza stvara dijareju, nadimanje i probleme s varenjem. Tako da, sirovo mleko, sirovi jogurt, kefir, sir je jako dobra stvar. Ako možeš da nabaviš iz poverljivog izvora, to ti je ono baš, baš dobra stvar i mislim da će ti to biti jako dobra investicija. Ako uspeš da nabaviš, ja trenutno nemam, ali ono što radim je uzimam kefir, kefir pijem svako jutro. Znači kefir, šta je kefir? Kefir je, znači od mleka se pravi jogurt, ili tako, i neki sličnom procesom se pravi kefir. Ali samo što se kefir prokuvava na manjoj temperaturi i fermentisan je duže period. Tako da ima više laktaze, to je tog enzima koji pomaže pri varenju, tako da neće vjerojatno imati toliko problema s varenjem ako piješ kefir. I takođe ima više probiotika od jogurta, a mnogo više probiotika od mleka, koji će ti pomoći takođe s varenjem druge hrane i generalno flora stomačna će ti biti u boljem stanju ako piješ kefir pod pretpostavkom da ti ne smeta. Znači ako osjetiš da jedeš bilo koji mlečni proizvod i da posle njega imaš dijareju, da imaš nadimanje, probleme sa stomakom, krčanje u stomaku, nemoj jesti. Bolje, nećeš dobiti benefite, ali mnogo je bolje da imaš dobro varenje i da se zapravo ti svi nutrijenti koji pojedeš stvare kako treba i iskoriste u telu, nego da dobiješ benefite probiotika, a izbaciš pola hrane, pola sata kasnije u WC-u, zato što se nije dobro svarilo. Okay? Takođe, sir je super stvar, svako jutro jedem feta sir, pomaže mi trenutno na masi sam, do puno kalorija dodaje, puno proteina, vitamina, minerala, kao i svi drugi mlečni proizvodi, super stvar ako možeš da ih svariš. To je bilo to, to su 5 plus 1 namirnica koje mislim da su jako važne i koje trebaš jesti svaki dan ako želiš da postaneš veći i jači. Zasnovani su na primalnoj ishrani, znači ishrani naših predaka koje su naše telo se naviklo i koje su naši preci jeli milionima godina. I šta bih ti rekao je da pokušavaš redom da ideš jednu po jednu namirnicu i da ubacuješ u svoju ishranu. Ako sve pokušaš da promeniš odjednom, vjerojatno će ti biti preveliki stres i previše ćeš se razmišljati o tome i bit ćeš u fazonu, ma jebeš ovo, nemam da ja vremena za ove gluposti, a zapravo imaš toliko zdravstvenih benefita i toliko potencijala da poboljšaš svoje hormone, da uneseš više proteina, uneseš više kalorija, da postaneš veći i jači ako ubaciš ove namirnice u svoju ishranu. Ako ti treba pomoć da ubaciš ovo u svoju ishranu, da napraviš plan ishrane, da napraviš plan treninga, da se povećaš, možeš poslati poruku na Instagram, mogu ti pomoći, u opisu će biti. A ako ne želiš moju pomoć, možeš ići, kao što kažem, jednu po jednu namirnicu, dao sam ti savjeti kako da počneš, tako da, jedan po jedan korak, prvo bih rekao da ubaciš organe, konkretno jetru, rekao sam ti kako to da uradiš, onda posle toga gledaj bolji kvalitet mesa, crveno meso, kosti, koštanu srž, jaja, mlečne proizvode, voće, na to se zapravo svodi ishrana naših predaka, ako pogledaš na bilo koji artikal, bilo koji video, vidjet ćeš da zapravo to jedu u toku dana, jedu malo bobica, voće i onda imaju jedan veliki obrok gde ulove životinju i pojedu im, to jest pojedu joj prvo organe, pa onda mast, mišiće i kosti. Tako da, to je bilo to, nadam se da si uživao u ovom vrlo verovatno dugačkom videu i ako imaš neki komentar ostavi ga, nadam se da si naučio nešto i ostavi to do sledećeg videa. Ćao.